prolaznike je iznenadila neuobičajena slika konja koji je galopirao Ustaničkom ulicom 20 minuta. Da nije reč o snimanju filma ili nekoj trci, uverili su se svi koji su oko podneva bili na raskrsnici Ustaničke i Vojislava Ilića. Pa stao sam na pešačkom prelazu, čekali smo da bude zeleno svetlo. Kad je naišao konj, odozgo se spuštao i nije mogao da stane i udario čoveka i ženu. Čovek je odleteo u vis i pao na pešački prelaz da je udario glavom i žena je bila markica izgrabana. Konj je, izbjegavajući automobile, nastavio da trči Ustaničkom. Međutim, posle nekoliko minuta vratio se do raskrsnice. Sanja Blagojević je u to vreme radila u cvećari i videla je da se nešto neobično dešava. I onda su neke dve žene pošle. I on je krenuo na njih i one su utrčale kod mene, on je krenuo na vrata da uđe, međutim mi smo zatvorili vrata i to je to, onda se vrte tu još neko vreme, lupao malo glavom od izloge. U četi konjanika policijske brigade, gde dobro vode računa o konjima i njihovoj dresuri, savjetuju građanima da se u sličnim situacijama životinji sklone sa puta. Ako je životinja uznemirana, može da ih povredi, a samim nekim nekontrolisanim pokretima njihovim mogu još više da izazovu uznemirenje životinje i tako da je skrenu u neki drugi pravac i da povredi nekog drugog. Dreseri konja kažu da je reč o plašljivim životinjama i da ih svaki iznenadan pokret ili jak zvuk uplaše.